Hello ljudi! Cambridge LPS ovdje. I ovo je video o novim LPS-ima. Ne smemo zaboraviti ni seriju. Tako da prvo ću vam reći nešto u vezi nje, kao mini obaveštenje. Zato što su sada u školi počeli da ocenjuju, seriju ću snimati jednom nedeljno i sutra ću izbaciti Double Life. Pa da, jej! I da, LPS Pipa, hello. Jep, hajdemo da krenemo. Zaboravila sam da kažem da su svi originali i da neću ništa pričati dok ih prikazujem. Pa da. Ovo je original, to moram da kažem. Ja imam i fake i sad ću vam pokazati. Ovo je fake, ovo je real. To vam mogu dokazati tako što, kao što možete vidjeti, ovdje piše godina i neki serijski broj. Kao što ste primetili, 2 ili 3 LPS-a su prikazane u Double Life trailer. Pa da, nisam željela zajedno da prikažem, da ih ne prikazujem odvojeno i da. Što stalno govorim i da. Dobila sam puno novih stvarčica. Da. Ne da. Neću više da govorim da. Kao što možete vidjeti, skoro čitava kutija. Možda vi niste srećni, ali ja sam puno srećna zbog ovoga. Hoću ja da odjavim emisiju. Kada naučiš da pričaš, onda ćeš moći da odjaviš. Rekla sam emisiju. Ne, nisi, rekla si misiju. Ne, nisam. Nisam. Da jesi. Nisam. Da jesi. Nisam. I da, subscribeujte se, lajkujte i komentarišite. Sutra izlazi Double Life. Kuku mene.